Nebitno, stižemo mi tamo, sve top. I ima ta Bianca iz Buenos Airesa, sedi, drži kesu i jede paprike, zelene, male. Samo se ovo. Ja mislim da voli, otkud znamo odakle je Buenos Aires, jedeš paprike, meze. I pije neki čaj s nekim travicama. I prolazi 5-7 dana. I nema da se sledeća situacija. U tih 7 dana mi idemo na ta slikanja, plaža, ovo, ono. I ja sam sve pare koje sam imala u Skoplju, nisam nosila sam kreditnu karticu, a ono što sam imala u ovim denarima, prebacila sam eura i prebacila u jednu veliku novčanicu 500 eura. Znači, koliko sve pare koje sam imala sam skupila u jednu novčanicu, da ne bi, jer ne volim pare, volim kartice. I meni se ta novčanica, usedim u kolima i krenem onako da povučem i meni se malo pocepa, minijaturno, znači, dlak. A znaš da je to kada tu novčanicu 17%. I ja kažem njemu na plaži, reko tome, znaš, Tom, kao Tom, u stvari Tomislav. Reko tome, pocepala mi se novčanica, šta da radim? Kaže, daću ovde jednom mom Grku, mom prijatelju Simonu, što držite neki beach bar, daću mu da ti promeni da ne uzmem procenat, kao pošto je Grk. Drago važi. Dala mu jedan, kaže, otišao sam do Bugarske nešto da završim, da ovo, da... Ja rekao, dobro, ostavi nas sami, jedan nam auto. Ostavi nam auto, sam mislim, ostaviš čovječe auto, samo za 500 eura. Šta da što daje? On otišao kao za Bugarsku. I vozio nas 5-7 dana, ni tragila se, nemam dinara, bre. I on mi rekao, nemoj Simona da smaraš, već tog čoveka iz Grka, pošto on taj držite beach bar da idemo stalno, nemoj da ga smaraš, zato što već mu je preko glave što ga maltretiram, nemoj da ga smaraš da pare daće ti on kad bude rešio. I ja ništa. I meni sad, da oni, ja, meni preko celo, ja ga sam bukvalno nadrkano, bezobrazno, rekao, kad će ti mi ne daš moje pare? Kao, Tara, kao, čemu se radi? Ti je rekao, poni 500 euro što ti dao Tom, stvarno nemam dinara, znači hoću da kupujem sebi stvari. Neću da trošim karticu, provizije, pička, majte, hoću da potrošim prvo te pare, pa ti pet, pa ću da uzimam karticu. Koje pare? Koje 500 euro? Rekao, Tom ti je dao 500 eura da mi... Meni to mi nije dao nikakve pare. Meni znoje date. Kako ti mene zjebaš? Kaže, ne. Okay. Ja ga zovem, kaže, meni Simo da mu nisi dao nikakve pare. I ono, blok. Ja u kući, ne znam čiju i u Grčkoj. Odradila, mjesec dana sam skoro već tamo, odradila milion tih fotosešena. Znaš, koliko para treba uzmem? Treba uzmem minimum 5-6 hiljada. Ne razumeš? Ono kao, zašto me ovde? I sad mi tu raševijamo, ona Bianca i dalje jede paprike. Ja je pitam, Bianca, zašto, znaš ono, kao cele, sve smijem, rekao, dobro, sad se već dovoljno znamo. Nisam te pitala, što ti jedeš te paprike? Pa nemam šta, kaže, meni Tom dinar mi je dao, otkad sam ovdje. Kud je ne pita ranije za paprike, reci. Nebitno, i sad tu kreće haos. Mi skapirali da nema leba više od ovoga, sele, šta rebu, muke, legle, Simon taj Grk, ispričala njemu priču, ja obavestila jednu policajicama, koliko znam tamo. Pokušao da se raščevije slučaj, javljaju se nema nekinke iz celog sveta da je on neki prevarant, ovo, ono. Ja od muke sela na terasu u toj kući sa Darijom na terasu da pustile film na mom laptopu. Vidiš plavušu, stariju ženu, koji 60 godina, ulazi i psuje na bugarskom. Razvaljuje vrat. Zajeboj nju. Ne, pijena bugarka, ne znam, ja mislim 100 godina. Niko je ništa ne razume. I rekao, čekaj, stani, imam Janu koja je Makedonka i ovo je Slovenija. Rekao, evo nek ti se poklope njih da ja te ništa ne razumem. Ova objasnila da on ima neki bar. Kao neki mali kafić ima tu. I da on ju lero, daću ti sutra, da je duguje 2-3 hiljade eura za bar. I da je ta kuća, u stvari, njena. I da je nije platio nijednu kiriju. I ona počne da uzima namještaj iz kuće. Ja kao, šta se dešava, koji kurac, ja sam došla da letujem, da mi bude lep, znači na 19 godina, amerikanstvo, kako se na amerikanskom... To je bilo prošle godine. Sad letujem. Pijena bugarka nam uzima namašta iz kuće, ja živim tu već, ja sam vezala za sve to. Rekao, ostavi mi kauč, molim. Ne. Rekao, ne možeš da izađeš napolje, Rozović. I sledeća situacija je nebitna. I sad, ja nekako se sporozumim s njim, ono kaže, ajde ti s nama u bar, pijemo mi. Nakon cijelog tog kanala sam baca sve, ja ga zovem, pička, ne budeš vrati. I sad, ja sam to već popizdala, mi zovem drugara iz Skoplja. Ja rekao, imam problem. Kakav problem? Ja mi ispričam to ukratko. Gde živi, ubit ćemo ga. Rekao, ne, samo ti nađi gde on živi. Nađi vi da li kući. Koji grad, Bitola, kako se zove, da pošaljim mi sliku, oni ga našli za 15 minuta. Njega kuća, njega mama, neka starija žena.
Kako me maltretiraju, gde ti je sin? Kaže, ljudi, vi ste 500.055. čovek koji je ušao u ovu kuću da mene maltretiramo zbog mog sina. On ne živi ovde već 5-6-7 godina, bavi se tim nekim čudnim poslovima. Ljudi mi stalno prete, ovo, ono, plače žena. I moj drugar, izvinjavam se, gospođa, ono, samo kako da ga nađem? Kaže, kunem se, ja ga vidim jednogodišnje, dođe kod mene. Kaže, probajte da ga zovete, da kažete su problema, ovo, ono, ono, oduvo i kevu. Ne možemo ga nađem, razmi dječa. On se krije negde po Makedoniji. Sledi situacija, dođe, nebitno. I sad sedem istom pijenom bugarkom u auto, Jana, ja, Bjanka i Darija, i odišem u taj bar. Darija se iznervira, pokupi se, ode za Srbiju. Ode za Srbiju, popizdala, čekuje neki drug, mama, tata, nebitno, ona se rešila na sve. Čekaj, dinara nije dobila? Niko dinara. A jesu u njemu plaćali te agencije? Da, ali on te na foru te navuče da ne potpišeš ugovor, u stvari. Kao pokaže ti ugovor, ti kreneš da radiš, pričica, ono, plaža preko dana, jedi, pi, dati 100 eura, 200, vamo, tamo. Navuče te prih ne dana, posto, koga boli gurac. On što meni dao 120 eura, pa on po jednom fotoshootingu uzme 250 eura. Ja što radim od ujutru do popodne, on uzme 10 eura. Ima 5-6-7 eura, jako uzima 1,5-2 dnevno. Mesec dana, on je top, njemu top, ćao. I gdje je to trošio te pare, šta je radio? Uzimo za sebe, ne znam šta radi s tim parama. I onda smo mi na kraju, slušaj, sedam u taj bar, ja krenem da listam malo Facebook, malo ovo, čula se s tim Nikosom, s jednim policajicom, zovem ga da dođe. Došao Nikos, ja mu ispričala celu priču. Kaže, poznata mi priča, već kad mi se već neko žalio za takvu situaciju, daj da vidim slike, da vidim ovo. U pogledu sliku kaže, jebote, pa to je onaj jedan od prevaranata koji se bave tim poslom. Lik je išao za Dubaj, u Dubaju otvorio takvu firmu, uzme 10-20 menekike, on im plati karta da dođu iz cijelog sveta, ostavi ih tamo, uzme se par i ode. Vidiš Bijanku, kako ću ja za Buenos Aires? Ja rekao, koliko je karta avionska? Da pomognem, znaš, čisto da dam 200-300-500 euro, ne znam, 3000 euro. Kaže, no, nemam deti, nađe pare, kaže, kako će, koji će, mama mi, ja krenula, ja rekao, ja čekaj. Njena mama, ona zove na video kolu, ona ima mamu i 10 braća, oni se plaču. Ja rekao, šta da radim, meni pakao, ne znam šta da radim. Ja sam tako, meni žao, ne znam kako da pomogam. Napravo sam uzela par da molila mamu i tatu da mi pozivaju par da platim devojci da idu kući. Platila nje ona, ujutro otišla na vijem. Radila sam, digao ruke. Čekao, oni nisu mogli da je kupe kartu? Ne, siromašna porodica žive u nekoj, u klumpa šatorima. Žive Bjanka, jedina devojka koja je radila uz njihove porodice. Ček, dinara nije imala, samo jela paprike. Da, jela paprike i pila čaj. Od nekog zelja, ne znam ja šta je to, ni našto, fuj. I malo prošlo mesec dana, ona je mesec dana. Koji je to grad? U Grčkoj, Solun. U Solunu bili, jel? Da. I šta se dešava dalje? Uzela ja, šta da radim? Ja sam uzimao od Bugarke, rekao, daj mi auto, da idem da prebacim se, prvi put vidim ženu u životu. Daj mi auto, samo da odbio po kofere. I postavljeno da sede moja dva druga policajca, mislim moja druga policajca i njegov kolega, sede s nama. Jer ako hoćeš samo da ideš ispred mene, pošto ne radi mi navigacija, zbunjuje me ovo što moj telefon je u katakombičnom stanju već u momentu. Rekao, hoćeš samo da mi ideš ispred mene, da upraviš rotacije, da ideš ispred mene, da ja idem za tobom do stana, do kuće da uzem kofer i da me vratim. Ona Manu, ali ne bojemo da lazi Manu, ali ja mrtva pijena. Sela ja, niko se ispred mene upalili rotacije. Ide auto ispred nas. Jana, Bjanka i ja pravimo haos. U kolima ne bih otišla nazad. Srušila sam 3-4 kontejnera usput. Spakovali kofere, vratila se u bar, prespavala u baru. Sutra ujutro šta ćemo? Rekao, idemo kod Simona da vidimo šta ćemo u Čunos. Kaže, Jana, idemo za Skoplje. Ne idemo za Skoplje. Ostajemo u Grčkoj sad po celu života. Ostat ću ovdje još mesec dana, ali nemamo dinara. Volimo i radimo kafiću, ne zanima. Sutra ujutro mi nismo imali dinara da odemo do plaže. Plaža sat vremena odatle. Svo moje društvo je radilo do 2-3 popodne, ne možda ga da me odveze. Simon mi kaže, već sam na poslu, auto mi je kod bivše žene. Dete mi je došlo, ono ne mogu. Ja kao, okej, sledeća situacija. Objašnjena nama bira Bugarka.